Ćao! 2016. godina je, što znači da je pravo vreme da pričamo malo o 2015. godini, šta je ona značila za mene, moj blog, koje sam to proizvode volela da koristim i koje sam nove proizvode otkrila i zavolela tokom 2015. godine. Svima vama želim srećnu novu godinu, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Volite sebe, verujte u sebe i budite svoji. Što se mene tiče, želim sebi više slobodnog vremena da se bavim blogom i YouTube kanalom, odnosno snimanjem. Želim takođe da se zahvalim svim brand menadžerima, marketing menadžerima, area menadžerima, ne znam više koje su funkcije. Hvala svim ljudima koji su mi dali priliku da prisustvujem promocijama raznih proizvoda, koji su mi dali priliku da isprobam neke nove proizvode. Ja zaista ne mogu da opišem kakav je osjećaj kada dobijete neki proizvod, kada prvi dobijete u stvari neki proizvod koji će se tek naći u prodaji. To je nešto ono što samo vi imate. Zaista hvala vam svima na toj prilici i nadam se da ćemo uspešno sarađivati tokom ove, a i narednih godina. Što se tiče proizvoda koje sam koristila tokom 2015. godine, ja ovde oko sebe imam gomilu proizvoda i toliko ih je puno da mislim da ću morati da podelim video na 2, možda čak i 3 dela. I sada da ne dužim više, krenuću sa preparativom, koje je, verovali ili ne, manje. Ja mnogo više polažem na negu lica i tela nego na šminku i na mackanje, ali eto, tih proizvoda je prosto manje. Tako da prvi proizvod koji sam mnogo volela da koristim tokom 2015. godine je, gle čuda, Eucerin ulje za tuširanje. Svako ko je bar jednom sratio na moj blog, Instagram ili Facebook stranicu zna koliko volim ovo ulje za tuširanje. Prosto nije bitno da li imate osetljivu, suvu kožu koja se peruta, ako vas mrzi da se mažete posle tuširanja, ako volite se tuširate vrelom vodom i to dodatno isušuje kožu, ovo je za vas. Obavezno probajte. Cena mu jeste malo jača, oko nekih 600-700 dinara, ali jako često se može naći na akcijama, tako da nema opravdanja da ovo ne probate, stvarno je fenomenalan proizvod. Još jedan proizvod od Eucerina koji sam volela i koristila tokom 2015. godine jeste gel za intimnu negu. Ja se izvinjavam, samo da vidimo da li će ovo da zoomira. Uglavnom, gel za intimnu negu, koji je meni fenomenalan, blag i ne izaziva iritacije, meni, da kažem, ima onako blag miris, ne smeta mi, ne iritira me i preporučila bih ga svakom ako koristite te stvari. Pošto znam da postoje devojke koje ne koriste uopšte ove gelove za intimnu negu. Sledeća stvar je, gle čuda, opet od Eucerina. Ovo sam otkrila tokom 2015. godine. U pitanju je roll-on dezodorans. Ja nisam uopšte ljubitelj roll-on dezodoransa. Više volim one u stiku, čak ne volim i one u spreju. Ovo zaista ima onako neutralan miris. Da, ovo je antitranspirant, 48 sati zaštite pruža. Znam da ima varijanta sa 24 časa zaštite koja je dosta slabija od ovog, bukvalno ne radi posao. Ovo koristi i moj muž, tako da obavezno probajte, stvarno je fenomenalno. Kogod ga je probao, hvali ga. To je što se tiče, nije. Onda imamo Balea gelovi za brijanje. Ja trenutno imam ovaj ljubičasti sa mirisom borovnice, koji je meni, samo sekund, koji je, mislim, lepi miris, ali u principu Balea gelovi su mi se pokazali stvarno odlični, tako da ću nastaviti da ih kupujem, samo, eto, kažem, menjam mirise. Zatim, ono što me oduševilo tokom 2015. godine jeste Elizabeth Arden A-Tower, ovo je repair cream ili već. Uglavnom, ovo je mleko za telo koje je fenomenalno za suvu kožu. Iskreno da budem, ne znam da li ima da se kupi u Srbiji, tako da ja to toliko sporo trošim i sigurno kada budem negde u inostranstvu ću kupiti ponovo ovu kremu. Druga stvar koja me oduševila jeste Afroditin puter za telo. Ovo je sa jojoba uljem i kako se već kaže, puterom. Ja sam njega otkrila da li je bio septembar, oktobar. On je toliko divan, toliko lepo miriše, toliko se lepo razmazuje, toliko divno neguje kožu. Žao mi je što nisam kupila jednu 10 komada, pošto mu je cena bila 350 dinara na sajmu, a inače je 600-700 dinara. I ovo obavezno probajte, znači znam da u DM-u jako često imaju akcije, stvarno je super proizvod, ja sam zaista iskreno i prijatno iznenađena. To je što se tiče tela. Što se tiče kose, imam jednu masku za kosu koju sam uzela, znači ovo mi je preporučila Bambi sa bloga Bambi's Beauty Lab. Ovo je maska za hidrataciju kose. Bambi ovo hvalila zato što ona devojka se farba, ima oštećenu kosu i kao super je mekana.
ja generalno nešto ne maltretiram puno kosu, znači eventualno feniranje i peglanje, a koliko je meni kosa mekša i svilenkastija od kad koristim ovu masku, ja zaista ne mogu da opišem. I svakako proizvod koji ću ponovo kupiti, znam da ga uvozi Ultrasun, tako da pogledajte na sajtu Ultrasuna, ne znam tačno ni koja je cena bila, jer sam ga kupila na onom sajmu proletos, kad je bio april-maj. Još jedna stvar koju sam sama otkrila jeste L'Oreal Ilseve Total Repair 5, ovo je onaj sprej za kosu. Ja ga nanosim pre feniranja i super je stvar, onako bude lepa svilenkasta kosa, međutim, ja nemam tepihe u kući, jednom sam se prešla pa sam na sred tipa predsoblja poprskala ovo, pa sam posle letela po parketu, znači budite pažljivi gde ovo nanosite, pošto valjda je puno silikona, pa možete poginete. Ali odličan proizvod za kosu. I to je sve što se tiče proizvoda za kosu, mene je baš onako teško oduševiti. Kada su proizvodi za lice u pitanju, to neću ni da pričam, stvarno, jako sam teška kada su te stvari u pitanju. Oduševio me je prošle godine Eucerinov, ovo je kao neki lagani gel, koji je, znači ovo je u stvari krema za lice za sunčanje sa zaštitnim faktorom 30, koja je za ne znam kakvu kožu problematičnu. Ovo kada nanesete, znači ja sam uvijek imala problem kada nanesem kremu za sunčanje, da krene posle nekog vremena da me pecka. Znači sa ovom kremom toga nema. Jako lepo štiti kožu od, znači uopšte nemam utisak da sam bilo šta nanela. Jako je lagana i odlična i koristit ću je, ima je dosta još tokom naredne godine. Sledeća stvar, sramota me, opet Jovanka i Bioderma. Bioderma micelarna voda, kraljica micelarnih, ja ne znam da li je nešto potrebno pričati, jurite akcije, znači jeste skupa, ali apsolutno vredna svakog dinara, jurite akcije, možete jako često da je kupite po nižoj ceni. I kada su kreme u pitanju, kreme za lice, odnosno kada su u pitanju, tokom 2015. me je možda par stvari oduševilo. Jedno od njih je All Naturals Q10 multivitaminska krema. Ja sam nju dobila još, ja mislim, u aprilu ili maju i nešto mi je letos bila onako malo teža, međutim počela sam u septembru, oktobru ponovo da je koristim. Ona prosto kada se nanese, znači ovo je krema za suvu kožu i za, mislim, Q10 protiv bora. Prosto ako imate suvu kožu i ako volite onaj osjećaj, kad nanesete kremu da je kao masno, kao da imate taj kao zaštitni sloj, to ćete imati sa ovim. Mnogo lepo miriše, mnogo lepo neguje kožu. Ja se šalim sad kad kažem masni sloj, ali prosto koža se sija, osetim da je zaštićena i da je nahranjena i mnogo mi se sviđa. Ovo je prirodni proizvod, znači prirodna kozmetika je u pitanju. Stvarno nešto što ću sigurno ponovo kupiti, samo ne znam kada, pošto imam još neke kreme koje su na čekanju, koje treba da isprobam. I poslednja stvar koja me oduševila ove godine jesu Glam Glow maske za lice. Ja sad ne znam da li je ova moja divna kamerica ovo zoomirala, to jest izoštrila. Uglavnom, ovo je maska za čišćenje, kao za peeling, ali ovo mi je apsolutni favorit godine kad je u pitanju nega lica. Ovo je Thirsty Mud, znači maska za hidrataciju kože. Ja je najčešće koristim uveče, znači kada skinem šminku pa imam onako onaj osjećaj za tezanje, uveče je stavim i prespavam sa njom. Koža mi stvarno bude fenomenalna, jako lepo neguje, znači meni se ovo jako dopada, ne znam šta ću kad je potrošim, verovatno ću je kupiti ponovo. Ove maske se mogu kupiti u Sephori, imaju malo jaču cenu, ja mislim oko 5-6 hiljada dinara, međutim sad u januaru bi trebalo da bude neko sniženje, tako da znam da je Jelena sa bloga Dressing Case za ovu pričala, sad ne znam da li je ovo 15 ml, znam da je platila 1000 i nešto dinara, tako da, eto, čekam sniženje pa da napravim zalihe, ali definitivno ovo je maska koja je hvaljena sa razlogom, znači nije ono kao preskupo je i previše se hvali, ne, ovo obavezno mora da se proba, fenomenalno je. I to je to što se tiče preparative. Mislim da ću sada da prekinem snimanje.